Gospodine Pavloviću, održan je i drugi dan najavljivanog štrajka ovoga puta, to je bio utorak 11. Jel tako? Tako je. Ako sve ne bude kako ste planirali, ako se ne budu odazvali vašim predlozima, sugestijama, zahtevima, vi ćete štrajkovati i sledeće srede. Šta se promenilo od prvog štrajka do onog drugog i da li ima bilo kakvih pomaka i naravno kakav je bio odziv kada su svi sindikati u pitanju? Pa da vam kažem, ovo je znači bila, da kažem, treća akcija. Prvo smo imali protest 31. augusta, pa 3. znači štrajk, pa 11. I da vam kažem, dosta dobar je odziv i svaki put je sve veći, što je isto vrlo važno. Znači, u odnosu na 3. septembar je sledeći ovaj što je bio utorak, 11. je bio je mnogo veći odziv škola i pojedinaca u školama i tako. To je pozitivno. Pozitivno i to što je već ministar pozvao predstavnike sindikata na pregovore, pa su juče imali sastanak koji je bio u toku prepodneva, a mi smo popodne imali izvršni odbor da zauzmemo stav u vezi s tim. Šta su ponudili iz ministarstva? Sve je to prvo usmeno, da kažem. Znači, ništa to nije konkretno, jako je na medijima sinoć već bilo nekakav dogovor postignut, ministar nudi ovo, ono i tako dalje. Znači, to su sve ovako bili usmeni razgovori, nije bio prisutan ministar financija, što je odmah jedan veliki minus. Znači, predlog da se u vezi sa tim pomakom u 9. grupu, prvi platni razred, da pređu razredne starešine, što bi njima u tom slučaju povećalo platu za oko 3,9%, što je opet manje od onog što im je oduzeto razredno starešinstvo. Tako da, znači, to nije u potpunosti prihvatljivo. Onda ponuda je da ove druge nenastavne strukture sa 7.1 stepenom pređu za jednu grupu više, ali opet bi bili znači u osmoj. Tako da ni to jeste neki pomak, ali nije znači zadovoljilo zahteve sindikata. Tako da ostajemo i dalje pri onoj odluci da svake sledeće nedelje pomeramo štrajk za jedan dan. Tako da za iduću nedelju pozivam sve koleginice i kolege da u sredu, iduće nedelje, takođe skrate časove na 30 minuta. Doduše, ministar je zakazao novi sastanak za idući utorak, dan znači pre našeg protesta tog štrajka, pa ćemo videti šta će biti, da li će biti nekih konkretnih pomaka ili neće. I ukoliko znači ni tu ne bude rezultata do kraja iduće nedelje, nikakvih, svi sindikati pozivaju svoje članove i sve zaposlene u prosveti da od ponedeljka 24. stupe u štrajk po zakonu od 30 minuta po času i da to traje do daljeg. Znači, ne po jedan dan nedeljno, nego počećemo tamo idućeg ponedeljka onog, pa ćemo da vidimo dokle će traje. Ja se iskreno nadam da ministar koji se deklarativno izjašnjava da mu je sve jasno, da prihvata naše zahteve i tako dalje i stalno tvrdi da je veći sindikalac od nas, da će se ipak malo više založiti da da se ti naši zahtevi ispune. Jer ekonomisti su izračunali, to nisu tako velike pare, ali bi ipak značajan deo radnika u prosveti bio zadovoljniji.